Jedna od misija Kulturnog centra Vršac jeste promocija lokalnih umetničkih kapaciteta, a Filip svakako spada u kategoriju mladih umetnika. Osim ovih 50 radova koji su izloženi, slika koje su izložene u galeriji Kulturnog centra, tu je i nekoliko manjih skulptura, a kada već govorimo o skulpturama, to je nešto što se mnogo ređe izlaže u galeriji u odnosu na slike i ono čime možemo da se pohvalimo da ćemo ove godine imati više izložbi skulptura, pre svega u ovom prolećnom i zimskom periodu Đorđa Aralicu i Viktora Kiša. Imaćemo jednu interesantnu izložbu slika Nikoline Basare i ono što nas takođe očekuje su dve sjajne izložbe, pre svega jedna dokumentarna izložba o sefardskim Jevrejima na Balkanu koju radimo u saradnji sa Institutom Cervantes i 40-godišnji presek rada magistra Tomislava Suheckog. Te dve izložbe će već ući i u program Noći muzeja. Ono što nas tradicionalno već očekuje s proleća u martu mesecu su svakako te lokalne, da kažem, gradske smotre, recitatora i dečijeg umetničkog stvaralaštva i naravno raspisivanje konkursa za ove godine tradicionalnu i jubilarnu 60. nagradu Paje Jovanovića. Ono što nas u najskorije vreme očekuje, dakle do kraja ove nedelje, u četvrtak 7. februara od 18. sati u sali Bioskopa Kulturnog centra, očekuje nas jedno predavanje, da kažem interaktivno predavanje, psihologa Suzane Kulje na temu emocija i emocionalne pismenosti. Na radionici se pre svega bavimo značajem prepoznavanja sopstvenih emocija i njihovog prihvatanja, ali isto tako i priča o tome kako one utiču na naš svakodnevni život. Ono što je interesantno da kažemo, da Suzanina radionica o emocionalnoj pismenosti neće biti jedina, to je zapravo početak jednog serijala i te radionice psihološke će se održavati jedanput mesečno u Kulturnom centru Vršac u narednom periodu.